Gospodine Stankoviću, tradicionalni sabor lovaca bit će održan ove nedelje, ovog vikenda. Vlada veliko interesovanje lovaca, koliko se mogu da primetim i sada kada sam dolazio u vaše udruženje. Kako je sve to zamišljeno i koliko lovaca očekujete, na kom potezu će biti održano? Više detalja o tome. Tako, znači, mi ćemo u nedelju po 17. put raditi sabor lovaca. Biće na terenu Belava. Prošle godine smo radili na tom istom terenu i mogu da vam kažem da je bila jedna od najuspešnijih hajka u Srbiji. Pohvale su bili sa svih strana, dobro odrađena hajka i normalno bilo i uspeh. Šta se podrazumeva sabor lovaca, okupljanje ovde, kako se to vidi tog dana, kako će biti? Evo ovako, sabor lovaca prvenstveno je druženje sa lovcima, jer tu dolaze iz cele Srbije. Znači, ne samo naši članovi, dolaze iz Vojvodine, iz Beograda, Kruševca, Kraljeva, ajde, ne nabrajam sve te gradove, znači iz cele Srbije. Prvenstveno je druženje sa lovcima, a normalno i po planu gazdovanja, smanjenje predatora na tom delu terena. Dakle, u nedelju, pored svega toga što ste organizovali, bit će i hajka na vuka. Tako, sabor ili hajka na vuka, mi ćemo, kažemo, prošle godine jako uspešno prošli. Pre 10 dana smo bili na tom terenu, vuka ima, nadam se da ćemo ove godine sa manjim propustom od prošle godine, videli smo prošle godine gde je falilo, gde je bilo propusta, pokušat ćemo sad da to, znači, da tu ne bude više propusta i da bude još bolje nego od prošle godine što je bilo. Da li su ovo povoljne vremenske prilike sada za organizovanje hajke, nema snega? Jesu, dobro je da bude malo snega, nažalost nema, ali nama je bitno samo da nema magle i da ne bude kiša. Znači, magla je jako loše utiče, mi smo jedne godine i morali da prekinemo hajku na vuka zbog magle. I zbog, pre svega, zbog bezbednosti. Evo, kad smo pored toga, kažem vam, taj hajka na vuka, nama je bitna bezbednost lovaca. Biće, ja po ovom spisku sad blizu 300 prijavljenih, sutra ponovo prijava ide, očekujemo oko 300 lovaca. To je veliki skup, znači to je dosta pušaka, bezbednost lovaca je na prvom mjestu. Ali ono što ode na terenu, normalno da se vrati sve živo i zdravo. Što bismo rekli, po pravilu službe i pravilima se radi, tako da, hvala Bogu, bit će ovo. Normalno, znači treba, u prvom planu nam je bezbednost lovaca, obavezna, nošenje prsluka, znači fluorescentnih prsluka. Bez toga niko neće moći da izađe na teren. Kad se polazi na teren? U 6 sati je, znači, okupljanje ispred lovačkog udruženja. Svi će oni, koji svake godine, mi radimo ovo po 17. put nama, znači, stručna služba, to je jako poznato. Danas popodne imamo sastanak sa vođama grupama. Tačno ćemo se dogovoriti o ko će gde. Svaki vođa grupe dobit će po 20-ak ili 30-ak lovaca, zavisi od mesta gde treba da bude. Biće tu, znači, linija čekanja i pogod. Već koliko naredne nedelje, još jedna hajka? Da, još jedna hajka, planiramo hajku u manjim gobima, to će biti u delu Krupca i tamo 26. Rosomač, Visočka Žana, gde ove godine baš ima dosta vukova. Prema vašim saznanjima i beleškama, koliko predatora ima, da li oni na neki način su možda namnoženi, prenamnoženi i da je potrebno se, recimo, to redukuje? Vuka, a i šakala, šakal je najveće zlo što svi mi znamo u lovištu, šakal je sve više u lovištu. Ove godine su ostreljeni samo 8 šakala. Mi ćemo morati, vuka imamo 4 ostreljene, morat ćemo i da u planu gazdovanja da povećamo broj ostrela vuka i šakala. Znači, došlo je do povećanja brojnosti i vuka i šakala koji prave, pogotovo šakal koji u lovištu nanosi velike štete kod divljači. A vuk normalno i kod stada ovaca i tako. Ova zima bila je jako oštra. Divljač je bila izložena surovim uslovima. Da li ste intervenisali u tom pravcu da se na neki način i prihrani, sačuva, mladi da se odneguju za proleće? Radilo se, Boga mi, dosta na tome. Kupljeno je i iznešeno na teren 20 tona kukuruza, jer ove godine divljih svinja bilo dosta. Mi smo, znači, 96% plana odstrela je urađen. Ja se nadam do 28. februara. Po novom zakonu možemo da lovimo do 28. februara,
gde će 100% biti izvršen plan kod divljih svinja. Ostalo je dosta divljih svinja na terenu. Akcijno smo bacili na Poljsku jarebicu, mi 4 godina ne lovimo Poljsku jarebicu, sa Italijanima smo prošle godine sklopili ugovor i bili su tu nekih 50-ak dana smo imali Italijane. Poljska jarebica znači ima i to je jako dobro za nas. Prihrana je bila svakodnevno baš u onom vremenu kad je bio veliki sneg i jaki mrazovi. Ja se nadam, znači ona je bitna, pogotovo za, ne samo za Poljsku jarebicu, ali za sve, da divljač ostane zdrava, pri kondiciji, da bi sigurno reprodukcija bila uspešnija. I samo na kraju, kada ste već spomenuli, dakle, očigledno da postoji interesovanje ljudi sa strane, ne samo iz naše republike, već i eto, Italije, pa i šire, s obzirom na zanimljivo područje, geografiju našeg terena i divljač. Pa da, postoji. Postoji interesovanje je veliko, ja mislim da će još više Italijana, oni će već, ja mislim, za desetak dana da počnu ponovo da dolaze, vrši se obuka pasa na Poljskoj jarebici. Znači, bilo je pucanje na šljuku u sezoni, a sad će za desetak dana da dođu ponovo da vrše obuku pasa na Poljskoj jarebici. Srneća divljač? Srneća divljač ima, ima, ali tu, tu smo nekako sa tim planom, nikako da ispunimo taj plan ostrela. Slabo interesovanje naših lovaca za ostrelo srndaće, pogotovo srndaće crne, budu ostreljene, ali srndaće, to nam svake godine nekako manjka, nema interesenta za pucanje srndaća. Inače, što se tiče ostalih, znači, gajnih vrsta, uglavnom plan se ispuni. Da li je bilo kapitalnih ulova, trofeja? Da, bilo je znači 29. Smo imali ostrel vepra u ataru sela Bazovi koji je ušao u zlato. To je jako zlato.